čudo posle molitve u manastiru Tumane. Viktor se probudio iz kome, a ono što je tada rekao ostavilo je sve u šoku. I Ana i Saša Lazarević iz sela Velika Lomnica kod Kruševca svedočili su isceljenju svog bližnjeg nakon posete sada već nadaleko poznatom manastiru Tumane kod Golupca. Oni su se u toj svetinji pomolili za zdravlje svog sina Viktora koji je bio u komi. Istoga dana nakon molitve u ovom čudotvornom manastiru, a potom i umivanja sina svetom vodom i pomazivanja uljem iz kandila, mladić koji je imao tešku operaciju glave, iza koga su lekari kazali da je u Božijim rukama, otvorio je oči. Ne znam šta bih vam rekla. U čudu smo bili ne samo mi, već i doktori. Nisu mogli da veruju da je Viktor koji je bio u komi i u veoma kritičnom stanju, otvorio oči i obratio nam se. On je sada, hvala Bogu, dobro. Trenutno je u rehabilitacionom centru Ribarska banja, gde se odlično oporavlja. Hvala manastiru Tumane i svim svetima, kaže Ana Lazarević, Viktorova mama. Viktor je tešku povredu glave, kako navodi njegova majka, zadobio 28. septembra, kada ga je grupa mladića iz Čista mira napala. Ta grupa mladića koja je bila u alkoholisanom stanju napala ga je ispred jednog restorana brze hrane gde je Viktor svratio posle šetnje kroz grad kako bi pojeo parče pice. Iz Čista mira su to uradili bez ikakvog povoda. Kada ga je jedan od mladića iz te grupe udario, Viktor je pao i zadobio je tešku povredu glave. U bolnicu gde je operisan došao je sa napuklom lobanjom, oštećenjem moždanog stabla, hematomima. Čak dva puta tokom priprema za operaciju Viktora su gubili i vraćali u život. Po završetku operacije, doktor je došao da nam kaže da su uradili sve što su mogli, da je kritično i da je sada u Božijim rukama, navodi Ana. Ona ističe da su naredne dane provodili u molitvi, jer je to jedino što su oni mogli da urade, a onda su u jednom trenutku, dok su sedeli kod kuće, na televiziji čuli za manastir Tumane i svedočenja o čudotvornim isceljenjima. Ti dani neizvesnosti bili su neopisivo teški, jednom rečju, užas. Kada sam čula na televiziji o manastiru Tumane, odmah sam suprugu predložila da odemo. On je samo rekao, neka je na kraju sveta i neka košta koliko da košta. Spremi se i sutra rano krećemo. Tako je i bilo. Rano smo krenuli sa prijateljima jer nismo bili u stanju da vozimo, pa je morao neko drugi. Jedino što mi je palo na pamet jeste da ponesem sinovljevu majicu i duksericu i naravno namirnice za manastir. Put nas je sam naveo do manastira i stigli smo bez problema. Prešli smo 200 km, dodaje ona. Dolaskom u Tumane osetili su olakšanje, ali suze, navodi, nisu mogli da zaustave. Dugo smo čekali da uđemo. Kupili smo sveće svima za zdravlje i jednu veću za Viktorovo zdravlje. U manastiru su nam prethodno objasnili da će se održati čitanje molitve za zdravlje. I dalje nismo mogli da suzdržimo suze, sve dok nismo krenuli prema isposnici. Kada se to završilo, rekla sam mužu da idemo odmah prema klinici u Nišu, gde je Viktor operisan, da bih ga umila svetom vodom i premazala uljem iz kandila, objašnjava Ana. Tako je i učinila, a sutradan ujutru stigla im je poruka od doktora da je Viktor počeo da otvara oči i da trepće. Doktori su bili u šoku, a supruga i ja smo bili skamenjeni dok smo čitali poruku koju smo dobili od lekara. Nismo mogli da poverujemo šta piše, ali odmah mi je prošlo kroz glavu Tumane, ističe naša sagovornica.
Kada nam je doktor javio za Viktora, odmah smo se, naravno, uputili ka klinici. Plakali smo celim putem od naše kuće, u selu kod Kruševca do Niša. Čim smo došli u bolnicu, otrčali smo do šok sobe. Doktor na vratima samo je slegnuo ramenima, nasmejao se i kratko rekao: "Vidite i sami." Pogledali smo ka Viktoru, a on kaže: "Gde si, mama, gde si, tata?" Pričali smo sa njim. Muž mu pokazuje sliku manastira i govori: "Sine, ovde smo bili da se molimo za tvoje zdravlje i da nam se probudiš." A on izgovara: "Znam, bio sam tamo. To je na rumunskoj granici." Sve mi je bilo jasno. Bio je sa nama toga dana, ispričala je Ana. A ovo je još jedna ispovest Beograđanina koji je iznao priču o tome kako je njegova ćerka ozdravila posle njegove posete manastiru. Moje ime je Branko Purić, dolazim iz Beograda. Prošle godine u martu mesecu moja mlađa ćerka Snežana razbolela se, ispričao je čovek. Naime, to je bila nekakva vrsta virusa koja se zakomplikovala do te mere da su njene vitalne funkcije počele da se gase od tog trenutka. Pošto su prognoze doktora bila takve da će ona najverovatnije umreti, upravo tada Branko dolazi po prvi put u manastir Tumane, čuvši da se u tom manastiru dešavaju čuda, i od svih manastira izabrao sam za početak baš ovaj. Uzeo sam ulje i ikonicu sa delovima odežde od svetog Zosima i svetog Jakova. I to je moja supruga stavila ispod jastuka Snežani, dok je ona već tada bila u komi. Posle 3-4 dana, polako su joj se počele vraćati vitalne funkcije. I posle 15-20 dana smo već izveli je iz bolnice. Tada se ona vratila svojim aktivnostima i krenula u školu, rekao je Branko i dodao da je sam živi svedok za ovako nešto i misli da bi trebalo da svi nađemo bar malo vremena za Boga i veru i ne treba da čekamo da nas nešto zadesi u životu, pa da se onda setimo Boga i svetitelja, naveo je Branko u svojoj ispovesti.